Lepo se ovo radi. Nisam vas očekivao. Da. Čovjek čime da se posluži. Veliki izbor. Veliki izbor. Zorane, samo se vi poslužite. Dobro, ja ću samo dve reči vama, kao ljudima iz stranke, da se zahvalim na trudu, radu, na tome što se borite za svoju stranku i što se borite... Bato, budi domaći, pusti damu. Dođi, Bato, ovde kod mene. Bato, pusti damu. Što se borite za svoju stranku, što se borite za našu zemlju i ja verujem u dobru godinu, ekonomski svakako dobru, politički će biti teška pre svega zbog situacije na Kosovu i Metohiji. Može da se desi da na nekim izborima izgubimo, a možda to i ne bude slučaj, vidjet ćemo. To je polako ljudi, znate, najlakši su i uvek su laki izbori za one koji gube, a uvek su teški za one koji moraju da pobeđuju i da donose ozbiljne i odgovorne odluke. Tako da ja ne volim ta laka rešenja i to sve jedno, to je mesec dana kampanje, pa sad ne. Polako, dakle, naše je da uradimo najbolje što možemo za našu zemlju, da se Srbija razvija ubrzano, da pokušamo da budemo u prvih 5 ili 6 zemalja Evrope po stopi rasta, da dalje spuštamo nivo javnog duga, da smanjujemo siromaštvo i da ljudi budu sve zadovoljniji, da povećavamo plate i penzije, da radimo naporno. A ono što vas ja molim, to je da se borite više i da se borite još snažnije. Ali ovde su uglavnom ljudi koji jesu borci, tako da hvala vam za sve ono što nemam vremena tokom godine da se zahvalim i zahvalite se našim ljudima i ovde u Beogradu. Ja ću gledati da i danas i sutra obiđem više naših opštinskih odbora i gradskih odbora širom naše zemlje, da razgovaram sa ljudima, da čestitam praznik i spremite se u svakom slučaju za tešku borbu a za nas je svaka pobednička borba uvijek bila teška. Ja ovim drugima prepuštam da im bude lako i njima je sa nama uvijek bilo lako i jednostavno, ali na kraju bi rezultat bio drugačiji. Tako da vama i vašim porodicama želim sve najbolje, dobro zdravlje i srećan Badnji dan i srećan predstojeći Božić i uspešnu i dobru Novu godinu želim. Hvala još jednom.